Dragi naši, na moje veliko zadovoljstvo, Slađa iz Allegro Benda, danas u VIP Starsu. Slađa, dobro mi došla. Bolje vas našla. Ovo je novo vreme, ovo je noć za mene. Sanjaj pod mojim krilom, leti sa belom vilom. Ovo je novo vreme, ovo je noć za mene. Sanjaj pod mojim krilom, leti sa belom vilom. Pesma se zavrtela i u roku od nekoliko dana ljudi su krenuli masovno da je traže putem SMS-ova. Znači, ti si zadovoljna kako je pesma prošla? Jesam veoma, stvarno. Novo vreme je onako postalo, što se kaže, hit i stvarno ljudi pevaju u diskotekama i gde god mi nastupamo, što mi je vrlo drago, jer bio je ozbiljan zadatak posle Neka ide život napraviti opet nešto dobro, nešto novo, drugačije, a da to budemo mi. Tako da ja mislim da su mi dobro odradili taj zadatak. Nema ljubavi ni danas, tražim je po svetu tuge, a bila je tu samo jedan put. Ja živim... Nakon tog zaraznog ritma usledila je pesma Grešne duše i spot, pa kažemo, totalno drugačije od svega što ste do sada radili. Jeste. Drugačije je skroz onako jedna ozbiljna priča. Imala si zadatak i da glumiš malo? Jo, jesam, da. Bilo je, moram da priznam da je bilo je teško. A Šaron, pošto je pod njegovom palicom je sve to rađeno, jeste. Onako nije hteo čak ni da mi kaže da ću ja da glumim u spotu, nego sve ja pitam šta treba da radim. Pa ništa, vidjet ćemo, pa polako, pa ima vremena, pa neka, pa... Onda kad sam došla taj dan na snimanje... Ko ti dao kostim? On mi je rekao moraš to, jer je znao ukoliko me upozorio da ću ja možda biti... Joj, pa neću ja to moći, pa neću umeti, da. I onda, pošto me zaista jako dobro zna, onda mi je prepustio da to bude taj dan, definitivno, da mi saopšti šta zapravo treba da radim. Jedno veliko iskustvo za mene, kažu da je to dobro i da se ljudima zaista sviđa. Meni se lično sviđa, onako jedna čudna priča, jedna sjajna pesma po meni, onako vrlo, vrlo emotivna i mislim da je spot sve to dobro propratio i ja sam predstavljena. Jeste. Ja ti želim puno sreće i sa tim pesmama, ali i sa ova dva poslednja singla. Za nekoliko dana krenuli ste da beležite stvarno veliki uspeh i po broju pregleda na YouTube-u. Pohvale su stigle i od kolega i od publike. Jeste, to mi je vrlo drago i od kolega također kad čujem da pohvale ono što mi radimo, vrlo mi je to negde bitno, pogotovo one koje ja zaista poštujem i cenim, koji su i stariji od nas i iskusni, to je onako jako lepo čuti. Publici se zaista dopada, pesme su onako čudne, drugačije, ali opet negde smo to mi ipak i ja sam presrećna, pogotovo sad kad sam već počela da ih izvodimo živo na nastupima i onako baš sam zadovoljna. Ja nemam uopšte, nemam utisak o YouTube-u, o pregledima, nemam me na Facebooku, ne izlazim na internet, tako da uopšte ne znam šta se dešava, ali znam da ljudi već pevaju u diskotekama, što je to onako nekako merilo, čini mi se najbitnije, realno. Slađa, hvala ti puno na gostovanju. Hvala također. I puno uspeha ti želim. Hvala puno, ja vam. Tvoju dušu padat će, a dobri ljudi reći će, o kako tužno bila je.